Vai, vai. Ja ću tu biti ovdje. Neću ja. Čuj ti leđa. Čuj leđa. A, ne znam. Nisi, ništa nije čovjek rekao. Idemo dalje. Ovo bio, brate. Pazi, pazi, pazi. Je čisto? Je čisto? Može. Vidi, je li ima tu torba? Ajde. Pazi od dole. Jedan je dole, jedan je gore. Nema ništa tamo. Nišani, ja nišani. Pa ne znam što je gore. Slušaj. Evo, ja nišani mogu s desne strane dole. Ti nišani levog. Lako, kako ne znači desno. Da, da, desno, evo. Aj sad, desno čuvaj Adama. Trebali smo da stavimo naprijed. Vidjeli smo to. Gdje mi prođe, brate.
Ovaj mali odi dole, jebote. Ujel ti kolika rupa ovdje. Sad, pucaj. Bravo. Pogledaj na terasi. Kurca. Uf. Ha? Gde si? Amo. Gdje da valim? Ništa, ovo je nule stepenice. Nemoš tu ništa. E, kontakt. Ajde. E, može? Može, krenuli su jednu kontakt, brate. Gde smo bili, idu odakle smo i mi, ajde. Idi, ja ti A? Javit će on, samo ti uživa igre. Gde si? Ja kažem, sad samo zadli to. Pa tebi je torba, brate. Kod tebe je torba. Zato ti ideš.
Ajde, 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 ajde. Ajde. Kraj!